Uz poznate hitove grupe Neverne bebe, Subotičani će ispratiti staru i dočekati novu 2019. godinu. Poznati pop-rock bend obeležava 25 godina, a svima koji dođu na trg obećava noć za pamćenje. Neverne bebe će tu svirati sve svoje ono, najbolje pesme i najveće hitove, tako da stvarno pozivam ljude da budu 31. sa nama i da napravimo jedan od, rekao bih, najvećih dočeka u zemlji i sigurno će biti među dva ili tri najveća dočeka u zemlji. Gde god smo svirali do sada, to je bilo puno ljudi, jako puno ljudi, to su hiljade i hiljade ljudi. Sve očekujemo na Trgu Slobode 31. decembra, će zaista biti jedna noć za pamćenje. Milan, ono što nije rekao, a to je da u ovoj postavi Nevenih beba mi u Subotici nismo bili jako dugo. Tako da se kao bend zaista radujemo što ćemo opet da se družimo sa vašim sugrađanima i naravno sa okolinom. Nastup počinje u 22:30 i trajaće do 1 sat posle ponoći. Već tradicionalno, tačno u ponoć, u novu godinu ploviće se uz zvuke valcera i nezaobilazni vatromet. Posetioci će imati priliku i da pazare na Winterfestu, budući da će u novogodišnjoj noći biti otvoren. I preduzete su naravno sve neophodne mere bezbednosti, tako da će gradski trg i ove, kao i svih prethodnih godina, dakle, biti obezbeđen i ograđen, i u tom ograđenom prostoru neće biti dozvoljeno unošenje metalne i staklene ambalaže i naravno neće biti dozvoljena upotreba pirotehničkih sredstava. Što se tiče gastronomske ponude, ono što je dobro, toga ne treba odustati, tako da će na nekoliko štandova na novogodišnjem vašaru biti ponuđeno građanima kuvano vino, šampanjac, neka tradicionalna jela i druge vrste jela, tako da će biti svakako za svakoga po nešto. Kao i svake godine, ljubitelji klasične muzike moći će da uživaju u koncertu Subotičkog simfonijskog orkestra, koji će se održati 28. decembra uz kompozicije Štrausa. Iz orkestra najavljuju i neka iznenađenja. Ove godine na programu, novogodišnjem programu, imamo novogodišnji program, što podrazumeva Štrausovu muziku, bez kojih numera, ja mislim da novogodišnji program je nezamisliv. Pored toga imat ćemo i neke novosti koje još možda subotička publika nije čula ili barem prvi put je izvedeno možda u Subotici. Solistkinja koncerta će biti Aleksandra Stanković, koloraturni sopran. Ona inače je naša sugrađanka. Karte za koncert Simfonijskog orkestra naći će se u slobodnoj prodaji od 26. decembra u turističkoj organizaciji grada iz koje poručuju građanima da požure sa kupovinom jer je broj ograničen. Turistička organizacija 26. i 27. decembra radit će u terminu od 8 do 16 časova, a na sam dan koncerta 28. decembra će raditi u produženo, znači do 18 časova, od 8 do 18 časova. Karte će moći da se kupe na način da će se uplatnice virmanski podizati u turističkoj organizaciji po samoj uplati i dokazu uplati. Za doček nove godine grad je izdvojio oko 4,4 miliona dinara.